Pomaže Bog, dragi moji. Danas smo, da kažem, pred ciklusom novih pitanja koje sam opet pozajmio, dakle, sa Facebook stranice Hrišćani u pokušaju. Međutim, zbog hiperprodukcije same stranice i ljudi koji tamo defiluju, dakle, nemoguće je locirati se, dakle, na pitanja koje se tamo nameću, pogotovo što ja lično, dakle, zaista nemam dovoljno vremena da u nekom pisanom formatu učestvujem, da kažem, u dijalogu, pa ću eto ovako skromno pokušati da ponudim neko svoje viđenje stvari. Ajmo odmah da krenemo. I naravno, izvinjavam se ako se neko možda smatra uvređenim što sam njegovo ili njeno pitanje preskočio. Bukvalno idem ono, što bi se reklo, random, nasumično. Prvo pitanje koje mi je ovako zaista upalo u pažnju je da li je moguće promeniti nekog. Ovo je zanimljivo pitanje, ali i veoma provokativno pitanje. Mislim, s jedne strane, ako posmatramo stvar hrišćanski, zašto bi bilo ko imao tendenciju da bilo koga menja, znate? Mislim, ne ostavlja se nekako dovoljno prostora drugome. Dakle, hrišćanski imperativ je uvek poštovanje slobode drugog, zato što je sama sloboda, da kažem, odjek Božijeg stvaranja u čoveku. Je sada, ako je reč o nekom faličnom slučaju, dakle, da je možda neko alkoholičar, narkoman ili nešto ekstremnije, svako od nas opet prema meri svoje odgovornosti, to već ne bi trebalo da se posmatra kao neki vid nametanja, treba da učini koliko može. Ali treba, kako da vam kažem, to je stvarno već ispit zrelosti, treba znati i kada odustati. Znate, mislim, naravno to nije Božji ugao gledanja, ali, kako da vam kažem, istrajavati u jednom odnosu koji zapravo kulminira u namernom, zlonamernom neodnosu, vi tu ne možete faktički ništa da uradite. I ovde ne pričamo, dakle, o jednom kratkom vremenskom razdoblju, nego mogu biti u pitanju godine. Koga zanima da li se ljudi mogu promeniti, da se ne bih ponavljao, ja sam već imao na YouTube-u izlaganje o tome. E sad, vidim da je ovo, ne znam, očigledno su ljudi negde dosta ovako i usamljeni, malo sam izbunjen ovolikom zainteresovanošću za online upoznavanje radi zasnivanja veze ili brak. Ok, treba razumeti, dakle, profile. Ne može svako, da kažem, iz svoje neke perspektive da gleda. Skoro sam gledao izlaganje jednog sveštenika i nije mi se dopalo. U pitanju je jedan sveštenik koji ima pozamašnu reputaciju i on je tu govorio sa neke pozicije u smislu maltene kako je sve do čoveka. I ono što je tom svešteniku promaklo, mlađi je verovatno, nema dovoljno iskustva. Inače ja govorim kao oženjen čovek dvoje dece, nije sve do čoveka ili čovečice. Znate, znači, negde postoje ogromni ulozi nepredvidivosti za koje ne postoji plan i šablon. Možda se neko, ajmo da uđemo u paradoks, možda se neko toliko puno trudi da baš zato i ne dolazi do očekivanih ishoda. Možda se treba opustiti za početak. Kao što sam skoro savjetovao jednog mog prijatelja, dozvoliti sebi spontanost i dozvoliti sebi demaskiranost, znate, mora negde da se prospe poverenje. Ja ovde ne vidim problem tog online upoznavanja. Bitno je kakav si i online i kakav si uživo. Znate, mi smo nekako u borbi za utisak večito. Znate, već čovjek kao utiskujuće biće koje prima utiske, koje daje utiske i onda često se dešava često se dešava raskorak da ostavljamo možda i fenomenalan utisak, a kad nas neko malo bolje upozna ili mi nekog upoznamo, onda kreće razočarenje. Treba, kako da kažem, u startu se predstaviti onako kakav jesi.
Znate, kompleksi su čudo, kompleksi nas predstavljaju uvek onakvim kakvim nismo. Mislim, to je ono što ja mogu reći i podržavam, dakle, svaki vid, svaki aspekt ljudi koji imaju tendenciju, dakle, da ne budu sami. Samo i treba i tu ući u motive, da li je tu u pitanju zaista, kako da kažem, i potreba može da zvuči rogobatno, da li u pitanju zaista želja da voliš nekog, da ostariš sa nekim, ili u pitanju, ajde da kažem, jedna prolazna senzacija koja, eto, sagori u jednoj tački, u jednom momentu strasti i onda samo ostaju fragmenti i posledice. Sledeće pitanje je o duhovnom elitizmu. Juj, mene ovo ubija i živog sahranjuje. Biću kratak, svaki vid elitizma, ne kapiram baš pitanje u kom pravcu naginje, šta je to elitizam. Mislim, ako se govori o nekom privilegovanom hrišćanstvu, Bože sačuvaj, dakle, pred Bogom nema privilegovanih i Bog ne gleda ko je ko. Ako govorimo o nekoj vrsti, otkud znam, stečenog bogatstva kod nekog, pa sad taj sa Tompusom i Viskijem priča o carstvu nebeskom, mislim da je i Šmeman imao nešto slično, naravno da je odbojno, mislim, ja pušim i nemam taj problem da sad nešto kao neko nezrelo dete krijem svoje nedostatke, nego ako se ode puca na neki vid aristokratizma u jednom sujetnom maniru, mislim da se odgovor već sam nameće. To nije teologija duhovnosti, nego teologija jednostavno gluposti. Mislim, treba se spustiti na zemlju i to je valjda do sada apsolvirano. Sledeće pitanje, moram da pazim na vreme, da vas ne bih mnogo davio. Prošli put sam se malo rasplinuo. Šta se misli o onom čuvenom stavu ko se čuva i Boga čuva? Pa dobro, ovo je više onako narodska jedna interpretacija. Ima logike, ima logike. Znači, ovde je akcenat na odgovornost. Dakle, ko je odgovoran za svoj život, i Bog pokazuje neku vrstu odgovornosti, jel, za njega. Ali ne po svaku cenu. To što ste vi možda pravedni i pošteni, živeći svoje živote na jedan moralan, etički, duhovan, bogocentričan, kakav već način, ne mora da znači da ćete i dobro proći u životu. Znači, to naravno ne mislim sad da će nužno neko da vas kleveće, etiketira, minira i to je u igri, nego može da vam se desi neka tragedija. I posle opet ono jovovska dilema, kako se to meni desilo kad sam ja pazio u fazonu na sve, da se ne zamerim Bogu, da se ne zamerim ljudima i tako dalje. To me podsjeća na slučaj jednog mog kolege koji mi uvek bio onako malo sumnjiv, ali onda se desio jedan krah njemu. I to ne govorim sa nekom zluradošću, nego sa jednim vidom, da kažem, pokušaja detekcije problema. Dete kad je ostao i bez posla i bez nekih, da kažem, pogodnosti, ali se je pokazivao, dakle, pre toga kao neko ko ispunjava sva ta moralna, etička i druga načela, on je za mene lično zasijao. Pazite, vidjelo se da je bio slomljen. Ali on je posle toga skinuo sve te maske, sve te nepotrebne fasade, sve te prepoznatljive manire, jedne učaurene pobožnosti. Tek se onda vidio kakav jeste i, ako mene pitate, zasijao je. Dakle, nije iz njega nikla ta gorčina koja bi možda u slučaju nekoga od nas izbila u prvi fokus, nego je zasijao. Mislim, nevjerovatno. Tako da, to je meni inspiracija za ovo pitanje, konstataciju. Šta znači nositi svoj krst? Valjda neko linkovo nekog monaha. Pa mislim, ajde da ne širimo previše priču. Dakle, nije to sad, vidim da u pravoslavnoj hrišćanskoj misli dosta se aludira na to neko podvižništvo, aludira se na, ne znam, neki maksimalizam u naporima i tako dalje. Ako čitate pažljivo evanđelje, Hristos je eksplicitan. Dakle, ko hoće da ide za mnom, za njim, neka uzme svoj krst. Dakle,
ko hoće da živi sa Hristom, neka uzme svoj krst. Dakle, to ne mora da bude fokus nužno stradalnički, jer krst je u ovom slučaju asocijacija za tako nešto, nego jeste da ima svoje utemeljenje, da kažemo da i onaj koji pokušava da živi hrišćanskim jednim životom i modusom, da će nailaziti na probleme. Ali nailazi i ljudi koji ne idu za Hristom. Nego je ovde akcenat, i tu ću završiti, dakle, osmišljavanje svog života po uzoru na Hrista. Kraj priče. Koliko cenimo Božju dobrotu u svakodnevnom životu? Što bi rekao Hristos, znate ono kad i Hristu pristupa jedan, ali Hristos se ograđuje pa kaže nisam ja dobar, evo parafraziram, nisam ja dobar, samo je Bog dobar, ukazujući na Oca. Pa ako polazimo od toga i ako smo dovoljno pošteni pred sobom da nikada nismo dovoljno dobri, onda ćemo i imati uvid u poštovanje prema ovakvom jednom pitanju. Ovo je lepo pitanje, možda nekom banalno, ali lepo. Nekako smo skloni da se zadržavamo, da li to Dostojevski ili još neko kome se pripisuje primetio. Skloni smo po nekoj primitivnoj inerciji da se zadržavamo samo na one ružne stvari koje nam se događaju, dok recimo one lepe stvari prosto nevjerojatnom brzinom zaboravljamo, zataškavamo, ili možda u nedostatku, to sam primetio i kad razgovaram s ljudima, u nedostatku sadržaja o nekim većim, malo uzvišenim stvarima, hvataju se za neku vrstu jadikovke, dakle, neke tragedije, drame, kao u želji da obogate kolorit jedne priče, ističu se kao onako mračni afiniteti neke priče i tako dalje. Mislim, treba raditi na tome, ono, da li smo dobri? To je pitanje sa kojim treba da ustajemo i ležemo svaki dan. Šta znači biti dobar? Mislim, ako je sam Hristos dao taj iskaz da je samo Bog dobar, u čemu je naš problem? Gde se onda mi nešto kao tu busamo večito, jel te? Treba misliti o tome. Kakav odnos treba imati prema ljudima koji crkvu izjednačavaju sa sektom i neće ništa od nas? Pa šta znam, ja sam imao puno iskustava na tom polju. Treba ih pustiti da budu to što jesu. Ne znam zašto uopšte forsirati bilo kakvu priču, bilo kakvu polemiku, dakle, takvog tipa. Dakle, kakav imati, imaš isti odnos prema njima kao što imaš i prema hrišćanima. Ne treba imati taj dualizam sad kao jedne previše i ono, poštoješ jer su, da kažemo, iz tvog hrišćanskog tora, a ovi nisu. Pokušati biti sa svima normalnim. Sad, to što neko izjednačava crkvu sa sektom, ti možeš da pokušaš da argumentuješ ako si utemeljen i ako umeš da vodiš dijalog, da stvari nisu crno-belo nijansirane. Ali ako je neko uporno insistira da vidi na taj način, pa stvarno šta možeš? Mislim, ja sam imao kolegu koji ima nevjerovatne predrasude prema veronauci i koji mislio da mi se sad tu bavimo samo dogmatikom i tako dalje. Pa kad sam ja rekao da mi pričamo o kompjuterima i o robotici, i o nanotehnologiji i o drugim stvarima, o književnosti, o filmovima i da pokušamo da nađemo zajedničke neke hrišćanske teze, čovjek je bio u šoku i to me tek bila, da kažem, prva predrasuda koju je uspio da skine. Nadam se da se tu razumemo. Tako i ovde, ko hoće da skine, jel te, slepilo s očiju ulaskom u neki vid dijaloga, vi možete da ponudite svoje neko svedočenje. A sad, kakav odnos? Mislim, to si što jesi, imat ćeš istovetan odnos. Mislim, Jovan Zlatousti je imao te stavove, negde sam ga ja citirao, u stilu da, bilo da je u pitanju, da parafraziram, bilo da je u pitanju pohvala, ili bilo da je u pitanju neko hula i svetogrđe, niti ga pohvala, Boga, ne može toliko uzvisiti, niti ga hula može uniziti. Tako mi je ovde, dakle, ništa od svih tih jeftinih svetogrđa ne može da obesveti Bog. Mislite o tom. Ušli smo u već 14. minut. Umesto da brinemo šta nam rade, koliko se često zamislimo nad pitanjem šta mi radimo drugima, i naglašeno je da je retoričko pitanje. Dobro,
Okej, kapiram da je retoričko pitanje, ali je ovo pitanje koje opet zaista pobuđuje na odgovornost. Dakle, ako mi ne polazimo od ovog prvog, od ovog drugog, nego uvek od ovog prvog, da smo mi uvek negde u nečemu oštećeni, to znači da volimo svoju poziciju žrtve. Dakle, da večito se busamo i dramimo i pravimo neke jeftine skandale. Dakle, to je ta neka jeftina, da kažem, dijagnoza. Ali ako polazimo od ovog pitanja šta mi radimo drugima, ja mislim da je to pitanje već zrelosti. Treba doći do toga. I dakle, ako se trudimo da živimo sa tim pitanjem, nikada i nećemo dolaziti u situaciju da bilo koga povredimo na bilo koji način. Zato što kad spoznate krhkost i osetljivost svih stvari, ljudi, živih bića, vi se ne trudite da ih, ako ste zaista hrišćanin, ne trudite se da ih uništite, nego se trudite da im pomognete da one da uhvate i svoj polet. Razumete? Upravo zbog te nežnosti, jer ste svesni toga koliko je drugi nemoćan. Eto. Kako pomoći nekome ko živi sa vama, stalno u nekoj tuzi? Pomaže li reč ili je bolji zagrljaj i molitva? Joj, ovo je baš dobro pitanje. Potresno pitanje. Pogotovo što sam i ja imao to iskustvo. Pa kako pomoći? Pomažeš prisustvom, pomažeš reči, pomažeš onolikom snagom i naponom koliko do tebe stoji. I sve zavisi šta, kroz šta drugi prolazi. Znate, nije isto ako je neko izgubio novac i ako je neko izgubio voljeno biće, ako me nekome umro neko, kapirate de vodi priča. Tu ste ili bi trebalo da budete za nekoga koliko do vas stoji. Ali treba i dobro razgraničiti da ne možete ići baš do kraja svih svojih snaga. Jer se onda lako može desiti da vi presušite, naročito ako se oslanjate samo na svoje snage, a ne na Božje, i da posle imate averziju, odbojnost prema onima kojima ste bili, ajde kažemo, neka vrsta podrške. To su veoma, da kažemo, opasne granice, treba dakle paziti. Ako je neko u stalnu tuzi, dakle, zavisi šta je u igri, da li je neka psihopatija, da li je neka patologija, da li je neki problem, da li je neki problem koji može da se reši, dakle, na materijalnom polju ili je neki problem koji treba da se reši na psiho-duhovnom polju. Sve zavisi, dakle, šta je u igri. Nema sad tu, da kažem, šablona i plana šta je najbolje. I ima vremena i za zagrej, ima vremena i za molitvu, ima vremena i za reč. Sve u igri, ali morate da odgovorite, da kažem, i na zahteve vaše duše i morate da odgovorite, da kažem, i na zahteve drugih sa kojima možda ne živite, ali ste u interakciji sa njima ili su vam dragi pa ne želite i njih da zapostavite. Dakle, sve ima svoju meru. O tome govorim. Dakle, ne možete s jednom osobom biti 24 sata, osim ako se na pitanje misli da živiš sa nekim 24 sata. I ako nema neke pomoći, onda treba spoznati svoje limite. Mora da se postavi neki novi temelj i nivelacija tog odnosa, ako je moguće. Znate, ako ste u pitanju roditelji i ne vidite da promena recimo nema, odselite se i počnite da gradite sobstveni život. Mislim, to ne znači da ste vi sad nekome zatvorili vrat, nego ste uticali do onog momenta koliko ste mogli. Ako je u pitanju muž ili žena ili neko treći, cimer, ne znam, momak, devojka, onda morate da vidite, da kažem, dokle nešto može ići, ne može se po svaku cenu, bez obzira da li u ime vere, u ime morala, u ime ljubavi, po svaku cenu na silu se održavati neki odnos veštačkom vatrom, teško da je održivo. Znate, dakle, mora da se poznaju sobstvena ograničenja da biste znali dokle možete da idete. I naravno, kao što kažem, ni reč, ni zagrljaj, ni molitva, ništa od toga nije višak. Ali sve ima svoje vreme, kako da kažem, primene. Koliko imate vremena u ovom bučnom svetu za tihi odnos sa Bogom? Ovo neko asketsko pitanje.
Zavisi čime se i bavite, zavisi kakav ste čovek, mislim, koje su vaše ambicije i preokupacije. Mislim, ako neko voli da visi sa ljudima po ceo dan ili mu ceo dan ode na poslu ili je sklon čestim izlascima i opijanju i šta je tu bučno. Mi stalno živimo u jednoj metežnosti. Čovek 21. veka, još ako ima decu, kod njega je uvek bučno. Dakle, mislim da više nije ovde buka problem i šta znači tihi odnos sa Bogom. Šta bešumno ili neki akcenat na isihazam i tihovanje. Nemojte, ja ne znam više dokle to insistiranje na to, taj monaški asketizam i njegovu primjenu u savremenom svetu. Imaćete samo vi problema sa zdravljem i postavljanjem pred sobom nekih ciljeva i očekivanja koje na kraju i nećete moći da ispunite. Znate, ja sam već više puta to naglasio, imaću jedan opušteniji podcast sa prijateljem. Volio bih da vidim, dakle, jednog stolpnika ili asketu da upravo u supermarketu od jutra do mraka, recimo, možda seče salamu za sve one ljude. Ili da provede jedan dan od jutra do mraka, jedan asketa sa decom ili u vrtiću, da baš vidimo dokle to podvižništvo tihovateljskog kalibra može da ide. Da li se razumemo? Dakle, ne treba vam mir i tišina, potrebno vam je ustrojstvo duše. Znate, ako je ustrojstvo duše na svom mestu, kako da vam kažem, može vam, pa ako ste još i hipersenzibilni, mogu vam parati ove frekvencije i obaveze neke stvari, ali ne moraju suštinski da vas udaljavaju od prisustva Božijeg. Jer pred vama su svi, da kažem, kao jedno ogledalo Boga Hrista. Pa kad to imate u vidu, onda možete da vidite i sebe u tom ogledalu. Ovo je bilo već inspirativno. Poslednje pitanje za danas, da ne dužim više, mada, verujte mi, mogo bih na sve ovo da doradim, na sve ovo pitanje i neke mentalne fusnote dodatno da radim. Ovo je dobro, malo je onako tipično pitanje, ali nije loše možda za neke koji nisu baš mnogo promislili. Da li deci i u kojoj meri treba dozvoliti korišćenje savremenih komunikacionih tehnologija? Ono što sam ja imao prilike da vidim, posmatrajući odrastanje, naročito starije ćerke, ali ne nje lično, jer smo pazili, ona dete nije znalo ni šta je TV do druge godine. Nije dobro. Nije dobro ako se ne poznaje neka vrsta umerenosti. Recimo, mi kao roditelji, konkretno moja supruga i ja, to se zna. Dakle, mi samo vikendom im damo malo oduška na tom polju. Nemaju neke velike, ono što se kaže, apetite. Ono što je mene uvek zgražavalo kad vidim po parkovima deca koje su izašle, dakle, napolje da se igraju, ljulja se s telefonom. Bilo da je sad ona mala ljuljaška, velika, pazite, pričamo o maloj deci, znači to je bilo, šta znam, neka deca su imala po 3-4 godine. Pa kad sam tako obilazio grad, vidim recimo roditelji u kafiću, da je dete u kolicima, oni mu uvale telefon, ali pazite, to je, šta ako je dete u kolicima, koliko to možda ima, koji je to uzrast, tipa godinu i po ili ne znam. I sad kao dete drži telefon, ono, mislim da su, i ono što sam uspio da vidim, naročito na TikToku, to već moram i da se prekrstim, tužno, Bože sačuvaj, pošto je sad neko vreme, mislim, dobro, ruku na srce, uvijek je bilo to vreme nekog, jel te, kolektivnog hejta, naročito kad si ono klinac, kad si mlad i večito to nadmudrivanje igre kompleksa, ali zaista, treba da se razmišlja kako se koriste, dakle, telefoni. Šta će deca na socijalnim mrežama? I bio je slučaj jednog deteta koje sam ja poznavao, koje je to kao nešto se pojavio, šta je on imao, daj Bože, prvi, drugi razred osnovne škole. I neko mu je dao neki komentar, pazite, samo jedan komentar. Jer je ta objava išla javno. Mali si istraumirao. Videlo se da je povređen do bola. Opazite, nije neka opasna reč.
klinci između sebe. Ja kad slušam po parku, kad odvedem svoju decu u park, pa to je haos, mislim, na koji način se komunicira. Ne zgražavaju mene psovke, nego ta neka, neki nedostatak empatije za jedni za drugi. Dakle, ovde, ponavljam, ako se koriste sa telefoni za igrice, to šta znam. Dakle, meni je bitna ta umerenost, mera. Ponavljam, ono što ja primenjujem u mojoj porodici, možda za nekog nije. Ovde, koliko ja vidim po klincima, o njima je poenta da završe školu, jedan je i da odmah, da li sad rade domaće zadatke odmah ili ne, ne znam, odmah se bacaju na to. Za srednjoškolce koji su online, dakle, kad treba da budu online, oni su neuhvatljivi. Dakle, to ne pričam samo po svom iskustvu, to je iskustvo svih profesora mnogih škola koje znam, ali zato za obaveštenja ili za korišćenje onih mreža koje njima primamljivo, tu će odmah da budu online. Tu se već vidi, dakle, šta su domeni interesovanja. Dakle, da se vratim, pošto je pitanje vjerovatno aludira na malu djecu, može li umereno? Pa sad, ako će neko ići svaki dan, pa neko to bude po pola sata, maksimalno. Ako će samo vikendom kao mi, neka nađe neki limit. Znate, ali mislim, zar nije bolje da se deca razvijaju u svojoj nekoj mašti? Sjetite se, evo pitanje za naš matore, kakvi ste bili kad ste bili klinci, kad nije bilo ničeg od toga. Ili kad ti ono kažu, e, ma idi igri se, tvoja igra, tvoja mašta, tvoj problem. Jel ti dosadno? Osmisli se. Nećeš to, uzmi čitaj, a nećeš ni to. Uzmi onda da radiš nešto, sređi kuću, kapirat. Ali nije bilo toga. Odeš, igraš se sa svojim drugarima, izmišljate tamo neke priče, super junake, neke gluposti i tako dalje, ali to je bilo, da kažem, deo vašeg odrastanja. Ali se na taj način mnogo aktivirala vaša mašta. Niste bili ono pasivni primalac, pasivni prenosnik nekih nebuloza i senzacija. Mislim, ono, ja hvalim Boga što do moje, pravda vam kažem, 26. čak godine nisam znao, iako je to već bilo i haj-haj u igri. Nisam znao ni za kompjuter, ni za telefon. Štedeo si oči, štedeo si zdravlje i tako dalje. Mislim, i to ima svoju dimenziju, naročito ako si više ulagao sebe u neki sadržaj. Klince danas treba motivisati, dakle, ne mora sad nužno da se ide ni ono što neki forsiraju, ne, fizički neki trening, ko može super, i to nažalost danas sve treba plaćati, nego motivisati ih da dođu do pozicije, da se opuste za svoje, ajde da kažem, maštanje, u crtanju, u pisanju, u razgovoru, u igri, kad se potpuno zaigraju na ulici ili u parku, da ne žele da idu kući. Znate, i to mi je mnogo primamljivije i zdravije za odrastanje od onoga što, recimo, sad sam se malo rasplinuo i dalje od tehnologije, što danas možemo da vidimo kod mnogih roditelja, da recimo jedno dete, ako sad uzmemo hipotetički scenario, par 3-4 sata je prepodne u boravku, posle je popodne u školi, posle škole ima niz drugih aktivnosti, da li će sada se bavi, ne znam, nekim sportom i tako dalje, ili nekim talentom, muzička škola, fudbal, sport, nebitno. Dakle, to je, može dete to da izdrži toliki napona da negde ne sagori vremenom. Dakle, vidite šta je sad sve ovde u igri. Ali ajde da vas ne davim puno. Dakle, za ovako jedno pitanje mislim da ne mora da se ide sa tom nekom logikom zabranjenog voća, e, nema i to ti je, nego umerenost. Pa postepena neka degustacija, što opet i nije loše do nekle za neki razvoj, ne da se zaboravi pisanje, nego da se, hteli ne hteli, budućnost se kreće ka tom informatičkom, dakle, tehnološkom svetu. Dakle, da bude neka blaga uvertira za, da kažem, pripremanje u budućnosti, znate, mislim, moja majka, recimo, bila daktilograf u jednoj firmi na kucaćoj mašini. Ja sam naučio istom brzinom da kucam na kucaćoj mašini negde otkud znam, već ono, tipa između osnovne i srednje škole. I to mi je poslužilo posle za, jel te, za nešto drugo. Ali kapirat, de ide, zašto sam iskoristio to poređenje, tako i ovde. Ali opet, mislim, ja ću samo postaviti za kraj da možda nisu problem tehnologije, nego korišćenje. Znate, da i da
bolje ako će već neko da zabaguje, što se kaže, u nekoj igrici, nego li da visi na socijalnim mrežama gde se neguju kompleksi i neverovatan prezir. Taj prezir može duboko da osakati, defloriše jednu duhovnost i zdravu jednu iskru u deci, jer ipak su oni deca. Znate, ja samo ne znam zašto toka ta tendencija, pogotovo u domenu vršnjačkog nasilja, to je te haos. Eto, toliko da vas ne davim previše, dragi moji, samo sam vam dao ovako neke smernice, nemam te mesijanske pretenzije da iscrpim ova lepa pitanja sa svojim odgovorima. Da imam još sat vremena, sigurno bih u novom ciklusu detaljnije još obradio nešto. Toliko, hvala vam na odvojenom vremenu i pažnji, a mi ćemo se gledati u nekoj drugoj epizodi. Zapratite kanal, lajkujte video, preporučite i ako bude bilo nekih pitanja, nedoumica, imate uvek u opisu mog videa moj privatni, lični e-mail, pa se javite, dakle, sa nekim pitanjem, savjetom ili ako vam treba neka podrška, dakle ja se ne izdajem za nešto što nisam. Ako treba, dakle, neki savjet, tu sam. I ako znam, znam. I ako mi znanje i iskustvo dozvole, ja ću se oglasiti. Ako ne znam i nemam iskustva, nisam toliko neodgovoran da se igram sa bilo čim zdravljem duše. Hvala vam još jednom i gledamo se u drugoj epizodi. Pozdrav!